Bismillah, alhamdulillah, adada ilmillah, wa medade kalimatillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, rabbi šrah li sadri wa sirri li emri, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, rabbena atina min ladunka rahmah, wa hayyi lana min amrina rashada, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tanbil khayra min ya khayri nasirin, jama'atul muslimin, assalamu alaikum. Merhaba. I akšam hajrullah. Da nam je ovaj akšam sa hajrom, hajrula, prija kad neko dođe pa kaže hajrula, s kakvim dobrom si došao? Hajrula, da bude na hajr. I ono što misliš da nije dobro, bit će dobro. Jer, kaže, vjernik sve pretvara u dobro. On je takav, kao pčela. Ona sve pretvara u med, pa tako da vjerniku iz strpljenje dođe nešto kao lijepo, pa sabrun džemil. Ja sam i o tome razmišljao, kako more strpljivost biti fina? Kaže, lijepe strpljivosti. Ili belaun hasana, ima iskušenja, lijepo da mora da bude. Belaj da bude, što bi rekao jedan šeh, ja volim belaje, jer belaji vole mene. Znaš, kad na tebe belaji krenu. Ali valja tu sad imati smisao da vidiš šta je to. Da vidiš iza tog belaja šta dalje slijedi. Kao što je Jakub a.s. rekao, fasabrun džamil. Lijepe ili strpljivosti, a Jusuf mu otišao. A on govori o lijepoj strpljivosti. On se nada povratku Jusufu. Kao ti i ja, kad nešto boluješ, kad nešto trpiš, a znaš zbog čega trpiš. Onda se radiješ tome kao kad ti neko rekne, hajde danas ćeš valjda raditi, večera ćeš ići tu i tu. Ili dobit ćeš mobitel, dobit ćeš auto ako završiš fakultet. Onda dijete uči, dobit će auto. On zna zbog čega to radi. Nama je i ova šura i hidžra u kojoj se nalazimo da znamo kud idemo. A kad ti znaš kud ideš, onda nije problem. Što god te strefi na tom putu, ti znaš kud si krenuo, ali ako ne znaš kud ideš, ako ne daš odakle si pošao, ni kud ideš, ni što si ovdje, to je problem. Zato nas Allah uči, dao nam je objavu, da znamo kud idemo. I govori nam povijest Ašure, da uzmemo poruku. Ne onako. Ma kane haditha juftara. Nije to onako priča kao kad mi pričamo jedni drugima. Ono što Allah u Kur'anu priča, ima razlog zašto nam to govori. I ono što nije rekao, nemoj niti pitati. Da sad ti pitaš kako je bilo ime Jusufovoj braći. Pa šta te briga kako im bilo ime? I šta bi bio bolji kad bi saznao kako su se oni zvali? Ništa. Gledaj šta ti se poruči, isto kad od nečega boluješ, pa ti on dadne lijek, ti kaže daj vam, daj da ja to koristim. Nemoj se ti sad raspitivati s čega se on sastoji. To farmaceuti i oni tamo stručnjaci znaju. Ti uzmi, koristi, liječi se. I Allah kad nama nešto govori, šta je se desilo na ovaj dan, i što saznamo iz sire poslanikovi iz njegovih hadisa, onda mi ovdje trebamo da uzmemo poruku, sjećanje, pamćenje i zahvalnost. Pa su tako Jevreji, Izraelčani, u znak sjećanja i zahvalnosti Bogu na dan spasenja, kada je Allah spasio Musa, a.s. njegov narod, jer je Allah primio Musavu dovu. Primio je dovu Musa kad je rekao Rabbena atmisala amvalihim vaštud ala kulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Uništi faraona i njegov narod dok ne vidi otvorenu kaznu. Oni siju nered po zemlji. Pa je Allah kale kad uđibe da'vatukuma. Allah im rekao primljena je tvoja dova. I Allah je primio dovu Musa i njegovog brata Haruna. I Allah je uništio. فَأَخَذْنَهُ وَجُنُودَهُمْ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ. Pa je Allah uništio faraona i njegovu vojsku. Kao najvećeg silnika u povijesti koji je sebe Bogom proglasio. I onda su tu Benu Israil, Musaov narod, koji je bio zanimljiv. On se spominje, Musa se a.s. spominje 135 puta u Kur'anu. Muhammed a.s. se spominje samo na 4 mjesta. 4 puta. A Musa a.s. toliko se puno spominje. I oni su znali za taj datum, Ašura, Ašere, znači 10. Znači kad neko rekne, gdje prouči Ašere, znate šta je Ašere? A na arapski Ašere znači 10, Ašere. Ko je bio na hađu, vidio tamo Ašareja, Hamsreja, vidio ni tamo kad govori. Znači Ašere, gdje prouči 10 ajeta. A Jaumu Ašura je znači 10. dan Muharrema je Allah spasio Musa a.s. njegov narod. Pa su Izraelčani ili Jevreji u Medini kad je Resul a.s. zateko postili. Pa i pita pejgamber što postite? Oni sebi izmislili da poste, nije im Bog naredio. Pa i pitali sam što postite? Kaže da se zahvalimo Allahu što je spasio Musa, njihov narod,
baš taj dan od faraona. Vidi, oni uzeli, kao što je jedan moj ahbab, pogledaj kako čovjek se, on nije sebe kaznio, on je se i kaznio, ali da se na neki način i trenira i bori. Bili smo u jednom gradu u Njemačkoj i moj driver koji je dobro pobožan. Noćili smo u jednoj kući, ja i moj sin smo ustali, rekao on je valjda klanjao sabah prije nas, nismo ga na sabah probudili. Kontali smo da je on klanjao sabah. Ovo samo govorim kako se ljudi zahvaljuju ili kažnjavaju. I mi smo klanjali sabah i legli. Kad mi ustali oko 9 sati ponovo posle sabaha, on ovako zamišljen sjedi za stolom. Šta je to? Vidim ja da mu je sabah ostao. Kaže, nije mi 10 godina sabah rani ostao. 10 godina. I on je tužan. Njemu je žao sabaha. Ko onome kad su došli, nažalost, dijete mu umrlo, kažu mu, on ima veli. Kaže, ja sam imao veću žalost. Veću žalost nek dijete kad je umrlo. Kakva je to žalost? Kaže, kad mi je rani sabah ostao. Jer kaže, mene Allah neće pitati što mi je dijete umrlo, a bit ću pitan za sabah. Jeste razumjeli? Ali to je rezon, a mi ne mislimo svi isto. Mi imamo različite rezone i belaje različito doživljavamo i ovaj dunjaluk i sve. Ali je taj moj driver, moj šofer, moj ahbab i hađija koji nikad minute nije bez abdesta. Kad ne mere vode uzeti, uzmate jemu dok dođe do vode. Znači on godinama nikad nije bez abdesta. I on im je ahbab, veliki prijatelj. I znate šta je radio taj dan? Odmah zanijetio da posti i 10 dana uzastopno se kaznio da će posti što me rani sabah ostao. I rekao, ja od njega trebam učiti, šta će ja do drugih učiti? Pa ja učim od običnih ljudi, šofera, ali vjernika. Pa su Izraelčani sami sebi dali dan da posti da 10. Ašuru, da se zahvala Allahu što je Allah spasio nakon najvećeg silnika. I mi bi rekli, vidite novotarije, nije im poslanik rekao, šta vi izmišljate u vjeri? Ko vam je dao pravo da vi postite, a nije vam Bog naredio da postite? Ali oni hoće da se zahvali. To je znak zahvalnosti kao ti kad klanjaš na filu ili kad ti nešto dobro ide, podijeli. Kad dobro zaradiš, nemoj sve pare nositi kući, usput odmah dili. Pa da ti Allah vrati. To je zahvalnost. Vi kad alhamdulillah ne daš nikom ništa. Jeste razumili? Vi će mašala, mašala. Onaj kad je vikao čerki, čerko ovdje se ne mere od prosjaka ostati. Samo traže, on nikom ne da. Kaže njemu čerka, babo, ne boj se. Kaže što? Pa neće ti naškoditi kada dok budeš taki. On nikom ne da, viće, ne mere se ovdje izdržati. Ovo je zahvalnost kad ti konkretno nešto. A šta je onda pejgamber rekao? Pogledajte, nije kritikovo. Niste vi novotatori, da nešto uvodite novu uvjeru. Nego im je rekao, mi smo priči Musa pejgamberu, Musa a.s. I mi ćemo postiti. I onda je naredio da se posti. Pa kad je Ramazan propisan, rekao, sad ne mora. Ko hoće nek posti, ko neće nek posti. Ako budem dogodine živ, kad ja ću i 9. i 10. posti. Da se od njih razlikuje. Pa je to sunnet. Znači, na fila da postiš 9. i 10. ili samo 10. ili 10. i 11. Ko hoće mora isto postiti. U znak zahvalnosti, da se zahvalimo Allahu na toj pomoći. Thumme nuneđi rusulana valladin amenu kadalika hakana alejna nunđil mu'minin. I mi smo zatim spasili pejgambere, poslanike i one koji su vjerovali, jer je Allah sebi u dužnost stavio. Kaže, hakan alejna, nama je obaveza, Allah kaže, da spasimo vjernike. Pa će spasiti uvijek vjernika. Allah velejul mu'minin, Allah velejul ladina amenu. Allah je zaštitnik vjernika, Allah je prijatelj vjernicima. Samo je problem ko je ovdje vjernik. Jer s Nuhom je bilo vema amna mahu ila kalil. Bilo je malo vjernika s Nuhom. Malo je ulađe bilo vjernika, iako je toliko decenija pozivu, stoljećima pozivu. Ali oni su malo bili gluhi, u stvari začipali su uši. Nisu ga htjeli slušati, uši začipali, da ne čuju šta im govori. Pa je Allah naredio i ovo sjećanje Ašuri. Ašura se pravi u znak Nuhovog, jer Nuh, pejgamber, ja sam rekao i prekjučer na džumi, je bio velemajstor. Jer me Allah rekao, vasnel fulke bi ajunina, va vahjina, pravi lađu pred našim očima, sa našom objavom. Allah je podučio Nuha, pejgambera, da pravi Titanik, ne lađu, brod sa 3 sprata. To je bilo veliko nešto. Nije to obična lađa. Valjalo je potrpati sve hajvane, insane i sva sjemena. I zbog toga se Šura pravi što više ovih artikala, što bi rekli ovih namirnica, da se sjetimo na taj dan i kada je Allah spasio Nuha i oni koji su sa njim vjerovali. Znači, oni su spašeni, koji je ušao u lađu. Ja bih rekao u svakom vremenu, mi imamo svoj brod, svoju lađu, a to je džamija.
I zato treba dicu slati u mekteb i u džamiju da se spase. I zato je Nuh, kad je dozivao svog sina, šta mu je rekao? Ja bu ne jerkeb me'ana. O sinčiću, hodi vamo ulađu, krcaj se vamo u ovaj brod. Vala tekum me'al kafirin. Nije rekao, utušit ćeš se, poginut ćeš bolam tamo. Ma nije briga Nuha, hoće li on poginut. Nego on govori, hodi vam, nemoj biti kafir, tamo su kafir, hodi vam gdje su vjernici. Jeste sad razumili? To treba djetetu kazati. Idi u džamiju, tamo su vjernici. Idi tam se spašavaj. A nije važno hoćeš se utušiti. Biće ono što će biti, ali nek bude onda gdje je Allah zadovoljan. Nemoj da te u kladionci tam zatekne smrt ili pod dejstvom alkohola. Onda će Allah nije zadovoljan ili da na plaži umriješ. Jel da ne bi niko volio na plaži umrti? Ne bi, a? Da se čudni da se na plaži umro tamo gdje je Allahova srdžba, tamo gdje je sve golo. Pa znači šta je za nas džamija? Znači, ovo je lađa spasa. Pa šta god da bude u ovoj lađi, Allah će spasiti svoju lađu. Ovo su njegove kuće. I Allah voli svoje kuće. I zato ja kažem i na zapadu i ovdje, svugdje. Pošaljite djecu da znaju koja lađa plovi ili koji voz ide za džennet, brod, kako god hoćete da nazovete. I to je sjećanje na Nuha, pejgambera. I šta Nuh moli, kako Nuh moli? Nada Nuhu rabbehu, fekale rabbi in nebni min ehli, wa inne va'deke l'haq. Vidi kako Nuh oprezno moli. A i opet mu Allah rekao, samo ako više budeš tražio. Allah mu to bez takvila koda mu ne da prijeti, nego ga upozorava. Nuh je zavapio, rekao, o jarabi, moj gospodaru, moj sin je, kaže, od moje porodice. Opet, jel da, kad ti je dijete tamo otišlo i one se utušio, ali opet kaže, jarabi, on je moj. Jel da, nek se drogira, nek ne znam šta tvoje dijete radi, kazat će da je tvoje. Jeste čuli? I kad ga se odrekneš, vikat će da je tvoje, jer je dio tebe, tvoje krvi. Pa je Nuh, pejgamber, rekao, on je moj. A nije rekao, jarabi, pa de ti im se smiluj. Nego je rekao, evente ahkemul hakimin. Ti najbolje sudiš. Pa de prisudiš šta je s mojim sinom. Vidi, nije on rekao, de ti njemu se smiluj. Nego de prisudiš šta će biti s mojim sinom. Pa mi je rekao, kale ja Nuhu innehu lejse min ehlik. O Nuhu, on nije tvoj. Nije u tvojoj porci. Jer nije radio, innehu amelom gajrun salih. On je radio suprotno vjernicima, suprotno dobru. Fala tes'elni. I nemoj me više pitati ono što ne znaš. Ma lejse leke bihi elm. I savjetim te da ne budeš od onih koji ne znaju. Pa je Nuh se pokajao što je to pitao. Ali je i Nuh dovu činio. I njemu je Allah udovoljio. Zato na sudnjem danu će svi odgoniti kad dođe mahšer, sudnji dan, suđenje. Ademu će doći, pa Nuhu, pa Ibrahimu, pa Musau, pa svim pejgamberima. Svi će reći ne smijemo. Traži od Allaha spas. Ljudi će tražiti spas na sudnjem danu. Daj sam spašavaj. Pejgamberi će odbijati jer će i Nuh kazati ja sam svoje iskoristio na dunjalku. Šta je iskoristio? Jer je rekao Rabbi la tader ala la ardi minel kafirin da jara. Jarabi uništi sve kafire na dunjalku. Pogledaj šta je Nuh pejgamber govorio. Inneke intezerhum yudillu ibadeke wala yalidu illa fađan kafara. Ako ih ostaviš, oni će opet rađati djecu koja će biti kafiri. To bez takvira. Opet će biti kafiri. Od njih će se i dalje množiti kafirluk. Pa je Allah primio njegovu dovu i uništio je sve kafire. Samo je spasio one koji su bili na lađi. Eto nama poruke ili pamćenja ili zahvalnosti na ovoj ašuri. Ne samo da i mi postimo, nego da kažemo svojoj djeci, ono što sam ja rekao, ja svojoj djeci sam to sam govorio. Djeco, to je prije bilo glavna opcija. Kad bi mati ili otac djeci reci, djeco, nemate kud za mnom na onaj svijet ako ne budete klanjali. Haram vam bilo mliko koje si dojio ako ne budeš klanju. To će njemu čitavog života u glavu zvanjati. Ako mu to mati kaže, on će umrti, a neće se to iz glave istirati. Jer mu je mati rekla, nije hođa, nego mati. Neće ti halal ako ne budeš klanju. Hajde budi Petre pa nemoj klanjati. Ali nemamo više ti moderni majki, da more tako reći ko naša nena nepismena. Nije imena jednog razda škole, a mogla je tako kazati. Gdje je to naučila? To je tradicija Bošnjaka. I to je rekao jedan alim, jedan muđahid koji se ovdje u Bosni borio. Pitali ga što sunete klanja. Vi znate da oni malo sunete klanjuju neki. A on počeo sa sunete klanje kako ovdje bio u borbi u Bosni. Kad je počeo sam sunete klanje kako sam bio u Bosni. Pa kaže što? Vidio sam te nene i dede koji nemaju puno škole, a klanjaju sunete. Pa jesu to oni kaj je pametniji od mene? Sad i on klanja sunete. Vidio ovdje u Bosni, mi sunete klanjamo. Drugi je počeo tespih nosati. Kaže, što ti tespih nosaš? I on je iz arapskih zemalja. Kaže, kad god držim tespih u ruci, subhanallah, Allaha spominjem. Jel tako? Probajte, kad vrtiš prstom, vići, subhanallah, strpaj tespih u džep, šutiš, nako zabogmiš se.
Samo onako bujiš, bejiš, ne znam, nije. Zato treba često tesbih u džepu, pa kad god, ja imam autotesbih, specijalno da mogu zikiriti, da ne šutim nako, dok me moji šoferi voze, jer ja nisam više za vožnje baš tako zdrava. Hele, nej se. Znači, ovo su nama jake poruke od Nuha, da se pribrojimo, da vidimo s kim živimo, koliko nas ima u kući, s kim ćemo biti na sudnjem danu. Da kažeš djeco, hodite vam, djeco, hodite na sastanak. Što? Da se pribrojimo ko je s kim. Ko je u lađi, ko je van lađi. I da se prisjetimo i Adema i Junusa, da ne bi vam previše duljio, i Adem a.s. kao naš otac. I on je zaboravio. Pa i pogrešio, a tako Allah htio da pogreši, ali je se pokaju. Pa je i njemu Allah oprostio, kažu 10. Muharama. Ali nebitno je li bilo 10. ali mu je Allah sigurno oprostio. To Allah u Kuranu kaže. Summeć te baho, rabuhu fatabe alejhi vaheda. Pa me Allah prima njegovu taubu i uputio ga. A šta je Adem rekao? Rabena zalemna anfusana. Ja rabi, mi smo pogrešili. Kada je oni Hava pojeli, onaj plod, rekli, ja rabi, mi smo sebi zulum učinili. Pa šta je nama poruka od Adema i priznavanja njegovo, da i mi priznamo? Jer i mi smo njegovi sinovi. Kad pogrešiš, priznaj. Jer Allah voli to. I Yunus pejgamber kad je u ribu ušao, jer on se baca, jer na njega kocka pada. A ne bi to, šta bi mi rekli sad, u lađi mora neko u more skakat. Bacaju kocku, uvijek na Yunusa pada kocka. Kaže, ja sam taj. Ja sam taj koji mora u more da skače. Jer je otišao svog naroda, neće reći pobjegu, nego 30 godina pozivao niko ništa. Jel da i mi bi tako, ko zna, mi bi 30 dana pozivali, rekli bi, biš, ne mere se ovdje. A on je 30 godina sam dvojicu imao. I više mu rekao, dobre, nema od vas ništa, odo ja. Kao onaj što je bio kad je bio u Indiji, tamo došao, napadao im samo, oni su samo dženazu klanjali. To im bio vjera njihova. Isto što imaš danas u nas ljudi, on samo na dženazu ide, nikad u džamiju ne ide. Dođe pri džamiju, jel tako, kad je kindija, i eto ga s kindije na dženazu. Da li klanja ili stoji, ali došlo na dženazu. I to je njegova vjera. I taj u Medini studirao i došao tamo na jedno svoje mjesto i rekao nije njima, nema od ovog ništa, niste vi nikakvi muslimani, vi sam dženazu klanjate. Kako ste vi muslimani? Pošao i napadat, ali treba im pokazati, pa da ih razumije. Pa mu je pejgamber je usnu sanjao, pa mu rekao, nemoj napadat, fali im tu dženazu. Fali da bi im mogao ponovo nešto kazati. Pa im je pošao fali tu dženazu. I falio i tako je uvodio malo konaj u obući, pa kasnije drugi izuva. I kaže, toliko je uspio da u tom mjestu sad ima 80 hafiza. A mogu je rastrat reći, šta vi znate, vi nemate pojma o vjeri. Pa je Yunus pejgamber pobjegao od svog naroda, jer mu je bilo teško što nisu prihvatili. Ali se narod njegov pokaju. Kad su vidjeli znakove, oblak, svi su se pokajali i Allah je spasio. Jedini narod u istoriji, u povijesti koji je spašen prije Muhammeda a.s. je Yunusov narod. Ali Yunus bježi, ali ga Allah opominje. Ali on prizna i on skače i kit ga, velika riba ga proguta. I šta je felaula ennehu, ne mogu se saditi na arapski kako je, da nije slavio Allaha, la labitha fi batnihi ila jevme yub'atun, da nije Allaha slavio, ostao bi do sudnjeg dana u ribi, u utrobi ribi. Ali je slavio, šta je slavio, kako je slavio? Vanada, kako je onaj, la ilaha illa ente subhanek, inni kuntu mine zalimin. I on je dozivao svog gospodara i govorio, nema Boga osim tebe, slavljen si ti, ja sam sebi nasilje činio. Vidi sad, njegov narod nije tio nikakvu vjeru. Sad se pokajao, sad i Yunus priznaje. Pa kad je on priznao, šta je nama poruka? Da i mi priznamo. To je ono, to je oholost. Ko neće priznat da ne valja. I kad ti neko rekne istinu, a rekao ti čoban, rekao ti neko ko nije nešto, a ti kažeš, štaš ti balo mene opominjati, znaš, štaš ti znaš, ti š meni govoriti. A rekao ti istinu, ti znaš da ti isto kad ti žena nekad rekne tebi muka što ti je žena potrefila, baš rekla ti si već pogrešio, pa reci tako je ženo, jesam pogrešio, ali nemoj sam više dodavati, nemoj, evo dobro je pogrešio, ja ako priznaš onda ne vero on nastavi ona pa ni, pa eto dobro je rekao ona, pa nemoj, evo, priznao sam, dobro je. Ne nabrajaj više, ne soli, prisoli, izgori. I mi da priznamo, i Yunus je priznao i kaže, njegov se glas čuo na 3. nebu, pa ga je Allah kaže spasio. وَنَجَّيْنَهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Allah ga je spasio iz utra. A da nije slavio Allaha, ne bi ga spasio. Šta je, ali priznao.
I nama, i ta oholost, kaže, neće u džennet ući ko bude imao trun zehru oholosti, mitkale zerre min kibri, ko bude trun oholosti imao. Pa kaže, ja Resulallah, mi se volimo ovako malo opremiti. Znači, vidio se kad se neko fino opremi, pa ono kad ide ovako putem, ono se malo drugačije, još kad se ovako u fitilji sredi. Pa kaže, mi se volimo malo opremiti, dotjerati. Kaže, nije to oholost. Mi to reknemo u nas u Zenici, malo se hoće, jel tako, te slajše, folira, puše se, jel tako? Pa svi se mi malo pušimo, svi smo malo napuhani. Da. Nije to oholost. Znate šta je oholost? Oholost je da ljude ponižavaš da si ti bolji od njih i neš priznat istini, a znaš da je istina. Jesi sad razumiješ šta je oholost? Znaš, čoban ti rekao istina, ti neš reći tako je. Pa ako je Omer ženi priznao što ne bi ti, nisi ti bolji od Omera. Pa je Yunus priznao, pa Adem priznao. Pa evo, nama je poruka Šuri, kad su oni bili, da privodim kraju, zatvoreni u jedan zatvor i rekao im vladar, ako ovo brdo do sabaha ne sravnite sa zemljom, pobiću vas sutra. A ima ona izreka, kažu, dugo do sabaha, jel da je? Kažu tako. I uvijek kaže, sačekaj malo neko prinoći kad imaš nešto. Nemoj odmah večera šta ti je naletilo. Odmori malo, pa sutra kad se raspavaš možda će se pamet promijeniti. A šta će oni sada? Ne mogu oni brdo sravniti, ne mere bager, kamoli oni. Nego oni su se izmirili između se. Mogli su što su mogli. Hajde mi se pomirimo, da se mi izmirimo, da se halalimo i da od Allaha pomoći zatražimo. I kaže do sabaha, Allah je riješio problem. Kad ti uradiš što je do tebe, onda Allah uradi što Allah radi. Nemoj ti raditi ono što Bog radi. Radi ti što ti moraš. Moramo mi u svom selu raditi ono što mi moramo. Moraš ti sa svojom familijom da se pomiriš, da se izmiriš, da pomogniš. Pa će Allah uraditi ono jače što ti ne mereš, nemaš tehnike, nemaš raketa, nemaš oružje i tako dalje. Pa šta je Allah uradio? Vladare do sabaha umru, a brdo se sravnulo sa zemljom. Jeste razumili? Pa ja, nije ni čao do zore gorila, kažu. Ali šta je do nas? Da se mi halalimo, da se mi izmirimo, pa će Allah onda promijeniti stanje. Jeste sad skontali ovo? Do nas je u tom pogledu. Nemoj da mi radimo. Nije Musa, kad je Allah rekao, kad je spasio od faraona, nije rekao Musa da ti rastvori more. Šta je rekao? Fadrib biasakel bahr. Udri štapom od more. Šta bi ti rekao? Što ćeš štap? Da, štap. Što moraš štap uraditi? Pa more, Allah je more rastavio, ali Musa je uradio što je do njega. Jeste razumili? Da ti udari, Allah će rastvoriti. Da ti prouči, da ti priznaj. Allah će uraditi ono, jer on je moćan. On sve more. Znači, do nas je da mi uradimo ono što mi moramo, a nemoj da mi radimo ono što Bog radi. Nemoj ti upućivati, ti reci dijete haj klanja, a Bog će uputiti. Nemoj ti hraniti, Allah hrani. Šta si ti briniš koju će školu završiti? Od čega će tvoje dijete živjeti? Koje će na fakime? Pa njemu je Bog propisao na faku, nismo ti ih propisao. U majčinu utrobi mu je Allah propisao i profesiju na faku. A ti samo sekcije, trening, sve more ne mere mekteb. Samo od čega će dijete živjeti, sutra opet neće posla imati. Džaba što imaju farmaceutski fakulteti i ne znam koji fakultet. Nemoj ti brinuti ono što Bog brini. Na faka i posao. To je već zapisano. Sad vidite, ljudi završi jedan fakultet, sasvim neko drugi posao radi. Pa u nas je da uradimo što je rekao Šuajb. In uridu illa leslah. Ja želim dobro. Mesta tat, činim koliko mogu. Vama taufiki illa billah. A moj uspjeh zavisi od Allaha. Znači, radi ti ono što je do tebe. I neki žena u kući radi ono što je do nje, a nek čovjek radi ono što je do njega. Znači, nek svak svoje pravo uzme, svak svoj posao nek radi. Znači, ja radim svoj posao, a žena svoj posao, djeca. Znači, ovdje hođa radi svoj džami posao, ti radi u školi, u fabrici, nek svak svoj. I tebe će Allah pitati ono što si ti radio, a ne šta sam ja radio. A mi se zdrobismo pitaju šta radi načelnik, šta radi političar, šta radi muftija, a der se upita šta ti radiš. Jer tebe će Allah umezar pita šta si ti radio. Ne da ti šeitan, samo da ne bi se pitao o pravim stvarima. Ste razumili? I kad bi se mi svi priupitali, svi bi se popravili i bilo bi dobro. Ja nadam se da sam potrefio ono najbitnije da kažem, da ne zaboravimo i ono što nam Allah kroz povijest govori. Ako nije Allah spomenuo koje godine se desilo, šta te briga? Evo sad kažu Ashabul Kef. Jeste čuli za Ashabul Kef? Oni u pećini što su bili 309 godina. Dole Turci imaju Tarsusu, dole na jugu Turske. Imaju kao da je tu bilo tu. A ko zna je li bilo tu? I šta kad bi sad saznali? Ne bi ništa bili bolji. I kad bi znali koji su bili po imenima, ništa opet. Šta je poruka? Pa ljudi su bili uspavani 309 godina. To je glavno. Da su se došli tu da sačuvaju vjeru. To je poruka. Ne kako im je ime, ni koje godine su bili, ni kakvi su bili. Nego da je Allah uspavao i da je sačuvao. Eto, to je poruka. Treba tražiti. To iz Kur'ana treba izvaditi ono što nam Allah poručuje. Nemoj se baviti tamo sporednim stvarima, nego onim bitnim stvarima. Ono što se tiče
što ti koristi. Pa se nadam da će ova šura biti nama korisna da kažemo svojoj porodici ovo što sam ja večeras rekao, da vidimo s kim živimo, s kim ćemo biti na sudnjem danu. Pa molim Allaha da nas sastavi i ovdje na dunjalku, da budemo zajedno i na hiretu i na sudnjem danu i da budemo u vilađi spasa. Amin ja arhamar rahimin.